Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Igor Marinković, urednik portala Pravda i urednik i voditelj emisije na kanalu Helmcast. Igor, dobar dan. Dobar dan i drago mi da sam ponovo na TV Slavije. Igore, evo da krenemo, pratiš dosta aktualnu situaciju, pa me zanima kako će se Aleksandar Vučić izvući iz svega ovoga i da li će? Pa, ne deluje da će se izvući, ali čuda su uvek moguća. Mislim da on ipak nije toliko sad potrešen kako deluje. Mislim, psihički deluje jako nestabilno, bar ovo zadnje pojavljivanje u javnosti. Ali mislim da je ove neke poteze što je povukao zbog protesta, da je povlačio zakon i slično, više hteo da predupredi nešto što je moglo gore se desi. Jer je vidio da je to bila grudva koja se vrtila i koja je bila sve veća iz nedelju u nedelju. Međutim, ne mislim da je baš toliko blizu pada kako ovih dana neki daju izjave da neće dočekati april na vlasti, da će da se povuče, da će da beži. Ne delim ipak da pakuje kofere. Dobro, on je rekao da se obesi. Pa dobro, ponudi da se obesi na luster, ali mi si navikli smo na tu njegovu teatralnost. On je ipak mnogo bolji glumac nego političar. Da li je tačno da on to što glumi, da zapravo ima dva producenta koji mu smišljaju sva ta scenarija, javne nastupe i sl. Pa to je apsolutno tačno, mislim. Ja ne verujem da je samo dva, ima ceo tim ljudi koji rade, pojavljivalo se u javnosti. Ja sad nemam neka direktna saznanja, ali govori se o toj izraelskoj agenciji koja se bavi njegovom problematikom i mislim da to sad bešenje na luster je onako najbolja stvar koju mogu da kažem. Pošto nije mogao da izbjegne odgovornost, pa je hteo da ispadne mučenik. I za njegovu publiku, mislim, on ne priča ništa da bi meni si tebi umilio, jer to nema šanse. Ali babama i dedama koje ga gledaju i nepismenim ljudima, to može da bude simpatično da kaže, pa dobro, šta sad, bio je problem, ali evo, i kako čovjek priznao da je kriv. Koji bi političar priznao da je kriv? To kao ono deljenje para, ko nam je kad dao šta? Pa, na primjer. Ali, kažemo, on prosto peva ono što treba da čuje onaj broj ljudi nepismenih, glupih. Ja sam ovde pričao kod tebe prošli put, pa je bilo neki komentar, ali evo, ponovit ću. Znači, veliki broj retardiranih ljudi ili plitkog intelekta, neobrazovanih, ne mislim ništa, to su ljudi, ne trebaju oni da žive, imaju porodicu, ništa nije sporno, ali on se obraća njima. Ne obraća se ni profesorima fakultete, ne obraća se ni ljudima sa srednjom školom čak. On se obraća ljudima koji su propustili srednju školu. I to je njegovo glasačko telo, pored ovih ljigavaca i smradova koji imaju neki interes ili se nadaju da će dobiti neki interes, zato što su SNS, a interes su različiti, nekom treba cev kanalizaciona do kuće, nekom treba posao čistačice, mislim, kad kažemo interese, nisu svi Toma Mona ili ne znam ovaj ili onaj, ima ljudi koji su jako, imaju jako skromni interese zbog koji glasuju za Aleksandra Vučića. Mislim, ipak imati kanalizaciju u 21. veku nije mala stvar. E sad, evo, već smo prešli na tu temu glasanje. Da li će onda i sledeći izbor izgledati kao svi ovi prethodni, da će se ljudi opredeljivati na osnovu toga kojim šta obeća, kojim šta da i sl. Pa, mislim, opet ne treba staviti sve glasače podjednako. Ima ti glasače koji će se tako određivati, a naravno da vlast uvek može da ponudi najviše. Ima i oni koji će drugačije, međutim, glavno će biti borba za one ljudi koji do sad nisu glasali, koji nisu izlazili, govorimo o opoziciji. Šta god bila opozicija, kako god izašla na izbore. I to je neka grupa ljudi koja može da napravi nekako malo drugačiji rezultat. Prema nekim informacijama koje ja imam, možda ovaj ludak to samo govori svojim ovim funkcionerima, on voli tako da daje razne informacije, ali da se može desiti da imamo samo predsjednički i gradski izbore, da parlamentarni budu pomereni. Mi se znamo da je on fanatik da stalno radi istraživanja, pa ako po istraživanju vidi da će bolje proći u toj varijanti, gde će on biti samo u prvom planu, a ne čitava ekipa lopova i bandita i secikesa koji ga prate, da će možda da pomeri parlamentarni i da pogazi reč koju je dao, da će i oni biti u aprilu naredne godine. Sad, šta me zanima, opozicija će ići, koliko vidimo, već su neki krenuli s tim najavama da pričaju o krađi izbora. Da li je to realna priča da izbori mogu da se pokradu? Ako se izuzme, naravno, bugarski voz, ta šema, i ako se izuzme da ljudi imaju pritiske da glasaju pre samih ili na dan izbora. Govorimo samo o tehničkoj krađi izbora, da li je to realno? Pa mislim da je realno na mnogim biračkim mestima, jedini kontrolori će biti kontrolori iz SNS-a ili ovih drugih nekih vladajućih stranaka. Ja znam, na jednim izborima pre par godina sam bio kontrolor, pa sam video da je, ne znam, možda sam i pričao ovde to prošli put, od 20 kontrolora na tom biračkom mestu, gde su imali kontrolore, pa sada nabrojim i Zavetnici, i LDP, i
ne znam koje još partije, Treća Srbija tada ili slično, međutim svi njihovi kontroli su bili SNS. Sad na tako nekom biračkom mestu gde ima gomila glasova, oni se kao podele da broje glasove, međutim kao ovih pet koji broje su u stvari svi iz SNS-a. Zašto? Zato što su te biračke komisije SNS-ove. I onda oni kad vide da neko ili ima priča da određene stranke prodaju mesta na izborima, znači prosto skupe potpise, onda prodaju, uzmu lovu. Mislim, kažu da je jedna od tih stranaka i živi tako već dugo, da li istina, ne znam. Ali prodaju prosto mesta SNS-u ili predaju mesta SNS-u ili mesta SNS-u. Mislim na onu manjinsku bugarsku partiju. Nije manjinska bugarska, ali nebitno. Neću Romska? Ne, većinska je, mislim, srpska, ali nebitno. A drugo, mnogima SNS kuplja potpise, to uopšte nije tajna, i onda za uzvrat dobiju kontrolore. Tako da u toj varijanti gde, ne znam, 3000 glasova treba da prebroju i 20 ljudi, koji su podeljeni na nazovi na tri grupe ili četiri, od kojih možda samo u jednu ima stvarno neko ko nije SNS. Mislim, naravno da je lako reći, ovde je bilo, ne znam, 750 glasova za SNS i 6 glasova za SPS. I ni jedan za opoziciju, ili bila su tri nevažeća. Mislim, evo, najjednostavnije tehnički rečeno. A i videli smo, mislim, ne treba zaboraviti, mislim, Radulović nije uspeo na prošljim izborima, to je sudski nije uspeo da dokaže krađu, ali sve džakove koji su proverili nakon ove glasanja, za koje su im dozvolili da proveru u Skupštini, ispostavili su da ne odgovaraju izveštima koji su bili. Tako da je on, ako ništa drugo, bar dokazao da postoji baš ta bukvalno tehnička krađa gde se podnose lažne izvešte i suprotno pravom stanju listića. Znači, nije, znači moguće da pokradu samo ukoliko opozicija zaista nema kontrolore tamo. Apsolutno. Mislim, pa mislim pravo. Da ih neće nime, ne vrem da će uspjeti da formiraju ni svoje odbore, ni povereništvo, već kako ide to u politici u svim opštinama u Srbiji. A znamo da ih je sad, su bili izbori negde, valjda samo SNS bio na izborima, ne znam u kojoj opštini. Mijonici? Ne znam koja je opština u pitanju, ali znam da ne jedu samo SNS izašao na izbore, zato što da su ovi bojkotovali, a pre bi rekao da nisu imali ko bi se kandidao. A stanje sad u opoziciji, deo opozicije za bojkot, deo je za izlazak na izbore. Kako to izgleda tebi? Jer to izgleda da oni koji sve jedno ne mogu da izađu na izbore, oni su za bojkot, ovi koji mogu su za izlazak. Pa ne znam, to je toliko opozicije, mislim, haotično, da to više ne može niko da rastumači šta se tu dešava. Ja se nadam, mislim, ne zato što su mi simpatični, pa se nadam da će uspeti malo da se organizuju od izbora, da naprave par nekih grupacija da probaju, jer mislim da bi to stvarno, da je Vučić u tom smislu ipak oslabljen, da bi to moglo da mu poremeti planove dramatično, a i videli smo sad da protesti koji realno nisu bili masovni, su ga naterali na povlačenje, iako je bilo možda 30.000, možda je ono pravo kad kaže da je bilo sve ukupno 30.000 u celoj Srbiji. Nek bude da je bilo 50 i 70, a ne verujem da je bilo. Naterali su ga na povlačenje, malo organizovanija opozicija, opozicija koja će biti u parlamentu, koja će u parlamentu ga napada, misli da to njegova psiha ne bi podnela, ako ne bi pao s vlasti, misli da bi završio neku mentalnu ustanovu. Pa bi zbog toga morao da napusti funkciju. A koja ga opozicija napada? Pa napadaju ga, mislim, razne. Od ovih sada NGO sektora koji se formiraju u neku političku opciju, koji su mi najgori, do ovih stara opozicija, Đilas i ova, koji su mi isto grozni i hortični, nije baš da mu ne govore, do plus ove američke opozicije, medijske opozicije američke, poput N1, OVS ili slično, i vidimo da on mora da odgovori na svaku prozivku. Tako da sigurno mu nije lako. Da li mu pomenuli dete, nekog člana porodice, nekog funkcionera, prosto on ne može da izdrži, toliko je odviko da bude kritikovan, da on ne može više da izdrži, da ne odgovori na svaku prozivku. Znači, najgore vam je ova zelena opozicija, ako se dobro razumije. Pa ne, vladine organizacije, mislim, oni su sve vreme, ajde da kažemo, mislim, osnovani su od američkih para i funkcionišu zahvaljujući američkim parama. U njih imam najmanje poverenje, ako nemam ni ove, mislim, ja nisam ni glasao na zadnjih par izbora. Ne znam ni da li će sad možda se nešto desi pa da izađem, ali oni su definitivno katastrofa. A ova tradicionalna opozicija... Bolje direktno za Bajdena da glasamo, mislim, da opišemo Bajdena na listi, to je isto to. A ova tradicionalna opozicija? Pa mene ne motivišu da glasam, znači, ovi što su bili na vlasti su, mislim, nesporno manje izdajnici nego Vučić, ali izdajnici. Prosto one otišu korak dalje u izdaji Kosova i u svim drugim izdajama koje mogu da učini, u zaduživanju zemlje na prvom mestu, mislim, i slično. A i ovi kao nacionalisti, desničari koji kritikuju SNS, ali ne kritikuju Vučića, onda bolje glasite za Vučića, mislim, ne morate za posrednika.
Pa, mislim, ne znam, možda se ne slažeš, možda sam propustio nekog pa, da ne, ti ga ne. Vidiš kao velikog opozicionara, ovaj, a da meni ovo izmiče. Ti znaš da je meni Gavrilo Princip najveći opozicionar bio u austro-ugarskom režimu, u ove ostale slabije imam poverenja, a u ovom režimu, pa ne znam. Nekad mi se desi, ali eto, imamo ove kao desne, kako da kooperativna opozicija, ne znam kako drugačije da ih nazovem. Ono, Zorana Mihajlović je lopov i treba biti smenjena. Tu se završava njihov napad na vlast. Ili Lončar, ne valja? Pa, Lončar, eventualno ovog Momirovskog ili nekog pomenu, nemam pojma. Ali, ono, neko... Veseće isto. Aleksandar, pa, pitanje je da li smeju njega, pošto im završava razne stvari po gradu. Mnogi od njih ne smeju. Ima neko spomeni njega, ali vrlo retko. Kaže, govorimo ovo što tvrde nešto. Da su desni. A onda imamo ovu kao bivšu opoziciju, oni kao malo oštrije kritikuju, ali ideološki su isti kao i Vučić. Samo što on imao eto više vremena da učestvuje i duže od njih na vlasti nego što su oni bili. A čemu služate mnoge od tih stranaka desničarskih koje nikada ne pređu cenzus, čiji se glasovi uvek, da kažem, uvek budu ispod cenzusa? A čemu oni uopšte služe na sceni, osim toga daj da kažem, da napadaju pa služe liderima tih stranaka da žive od toga? Neki od toga žive jako dobro, voze dobre automobile, letuju, zimuju na dobrim mestima, lepo su obučeni, kupe i stan ili slično. Čak i možda 2-3 funkcionera oko njih, već malo dublje to ne. Ali i oni imaju neke nepismene, glupove, retardirane ljude koji ne kapiraju to i slede ih verujući da ideologija koja piše, ne znam, u programu i statutu stvarno postoji i stvarno će biti sprovođena. Tako da prva svrha tih stranaka je toga, a Vučić oni služe kao odlačenje, rasipanje glasova, da im on je moguće da pre... Videli smo sad u osnovno ovim zadnjim izborima. Mislim, on je, priča se direktno obećava određenima da će, pošto ima više glasova, što se i pokazalo, da će deo glasa preusmeriti na njih da pređu cenzus, ali videli smo da niko nije prešao cenzus. Pa dobro. Izgleda jedino je ovom Šapiću pomogao koji je, mislim, na kraju se i utopio u SNS. Ajde, do nekle objašnjena uloga tih stranaka. Da li bi oni mogli njemu da otkažu poslušnost? Pa dobro, mogli bi uvek, to uopšte nije sporno. Mislim, i on je bio... Mislite da nisu ucenjeni, znači? Pa i on je bio prilično u onom samom raspadu SRS-a kooperativan sa DS-om. Dok nije, mislim, on došao na vlast, pa su se uloge promenile. Tako da nije nemoguće, ni Đila sutra mu okrene leđa. Ili bilo ko od ovih drugih, ne znam, Šešelj. DSS ili ne znam, ko ako dođe u situaciju, možda i da mu skinu glavu, ja stvarno ne znam, ali sad su, dok su u poziciji poslušnog ljubimca, prihvataju tu igru. Vama su u istoj poziciji Đilas i Šešelj? Pa, Đilas ima malo veću podršku, on je u boljoj poziciji. Ali, mislim, odnosu prema Vučiću? Pa, u ovom medijskom odnosu nisu. Mislim, Đilas je to pokazuje da je ipak veća opozicija. Šešelj je ograničena Zorana Mihajlović, a Đilas ipak pomeni Vučića i njegovog brata. Ja. Znači, mislite onaj dogovor njihov da više ne stoji ili ne, da je ja to verujem, isto? Ne, ja verujem da stoji. Samo što je ovaj malo nezavisniji od nekih drugih koji su potpuno zavisni. Možda to lično bogatstvo tih 600 miliona ili 900 za koje ga proziva SNS mu daje mogućnost da može da laje malo više. Ne čeka mesečnu isplatu da bi mogao da podmiri svoju porodicu. Zbog čega mislite da oni imaju dogovor? Da li je to sad zbog ove liste gde je stavio Mariniku Tepić na prvo mesto, ili su to oni dogovori od ranije dok su vodili Pres i Pravdu? Iz kog razloga mislite da oni dalje imaju dogovor? Pa zbog tih dogovora ranije, mislim da je to način na koji funkcionišu uopšte u politici. I mislim, pa evo, ako ja verujem da je Vučić ne laže kad kaže da je ukrao milione, ali ga ne hapsi, šta će nam bolje dokaz dogovor? Mislim, ajde, o čemu se tu radi? Mislim, i kad pogledamo, recimo, bili su ovi protesti. Svi, ti si i otišao neki dan na proteste. Yes. Video si ko je vodio te proteste, ovaj nevladin sektor, je li tako? A šta su Vučići i mediji pisali, ko je vodio proteste? Dragan Đilas. Iako je Đilas tu bio sporedan lik, čak su ga s jednog protesta oterali. Zašto... A dobro, i napali su ga bili. Zašto Pink Informer, koji su pod apsolutnom kontrolom Vučića, izveštavaju da su to Đilasovi protesti, kad realno Đilas je tu bio kao ja da sam otišao na protest. Malo je poznati, možda mene ne bi oterali. Možda bi mi oterali kad bi me prepoznali ti liberali. Kao što su naši kolegu Tešu uterali sa nekih drugih protesta i slično. Sećamo se svi. Ne.
Ali Đilasa su terali, a Vučić i dalje insistirao da su to Đilasovi protesti. Znači, Vučić bira Đilasa kao svog glavnog opozicionara, daje mu veću moć i veću snagu nego on što stvarno ima. I meni je to nesporan dokaz njihove saradnje. Znači, čak i kad Informer napiše negativno Đilasu, to je meni dokaz saradnje Đilasa i Vučića, pogotovo tim, evo, ja sam imao onu situaciju, prošli put smo pričali o onom mom klipu sa majmunima, gde su mene povezali sa Đilasom, brate, jako taj klip, ne da nema veze s Đilasom, ni da ja nemam veze sa Đilasom, nego bi Vučić i Đilas bili u istoj ćeliji, pošto svi znaju, možda bi tu svašta se i desilo. Dobro, oni su i zemljaci. I zemljaci to imaju, tako da, znaš, da budu i bezbedniji, sigurno se neće tući jer se vole. Ali, recimo, i tu su iskoristili, pa su rekli, eto, Đilas stoji iza toga. Prosto to targetiranje Đilasa kao glavnog opozicionara, ja vrlo malo ljudi znam koji bi glasali za Đilasa, da ne kažem na prste jedne ruke i to dva, tri prsta jedne ruke njih na brojima, znam dosta ljudi, a znam ljudi sad koji su super zaljubljeni u ove ekologe, Ćute i već kako se zovu, jer su im se svidjeli, sad su ih vidjeli i glasili bi za njih. A opet, u Vučićim ustima Đilas je manje više jedina opozicija. To znači da je njemu je cilj da mu Đilas bude glavna opozicija doživotno? Ne, Vučić je cilj da ako ikad i mora da izgubi vlast, da izgubi vlast od onoga ko neće da mu skine glavu, a sigurno sam da mu Dragan Đilas neće skinuti glavu, jer su bili dugogodišnji porodični prijatelji, verovatno i sada, sarađivali su, Đilas je parama Skupštine grada izvlačio razne Vučićeve medijske projekte iz Bule, kad su trebali da se ugase dok je Vučić bio u opoziciji, između ostalog i štampon izdanje Lista pravde, u kom sam ja radio i to sam gledao i pratio iz dana u dan i to za nas koji smo tamo radili nije bila tajna. Tako da, eto, Vučić ako mora da izabira od svih ove galerije nenormalnih likova, pa čak i ovih koji ga sada ne napadaju, desna ova, koji napadaju do Zorana Mihajlović, mislim da bi pre imao poverenje da će sačuvati slobodu i glavu ako Đilas dođe na vlast, nego da će sačuvati slobodu i glavu ako, na primjer, Šešelj dođe na vlast. Mislite da to dotle ide? Da. Mislim da bi pre imao poverenje, da Aleksandar Vučić više ima poverenje da će mu život sačuvati Đilas nego bilo ko drugi. Čak i ovi ekstremni, ne znam, levičari, ekolozi sad koji su se pojavili ili slično. Pa ko je onda u opoziciji, ko nije pod kontrolom Aleksandra Vučića? Pa u ovom trenutku mislim da osim tih, nazvaću ih destruktivnih, nevladinih organizacija, nema nikog ko nije bar u nekoj minimalnoj vrsti koordinacije, komunikacije ili slično. Ima ta nesreća, to često posle emisije kad pričam sa gostima ili slično, kod mnogih ovih koji ga čak i napadaju malo oštrije, vlada ubeđenje da se ipak treba dogovarati da bi se obezbedio neki medijski prostor. Pa u ostalom videli smo recimo kad su pregovarali, kad su bili ovi pregovori oko izbornih uslova, šta su od njega tražili, da im otvori mesne zajednice ili slično. Znači da prosto oni moraju da drže određenu komunikaciju sa SNS-om da bi eto mogli da imaju svoje opštinske odbore, mesne odbore ili slične gluposti. Upravo to u što oni misle da zavisi baš mnogo bitno je za SNS-a i ušli ovaj sporazum koji su napravili sa SNS-om, ovaj deo opozicije. Kao da nemoguće boriti se protiv Vučića ako ti neki dedica, razumeš, koji ima neku sitnu apanažu što je sekretar mesne zajednice ne otključa vrata, da ti tvojih šest ono, članova sedne tu neki prostor. Ali to pokazuje kako oni gledaju na politiku. Šta onda ima cilj bavljenja politikom? Na prvom mestu egzistencija. To sam ubeđen, ne vidim da postoji trenutno... Ona nije ugrožena. Mislim da je načelni problem da možda ima, ja sam to možda i pričao negde, mislim da onog momenta kada političar počne da živi od politike, kad veže egzistenciju svoju i svoje porodice za politiku, da tu prestaje svaka ideologija dalje, da svaka sledeća odluka će biti odluka na osnovu čuvanja sobstvene egzistencije, egzistencije svoje porodice, na prvo mesto, onda sve drugo, program, ideologija, izborno obećanje ili šta slično. Mislim, to smo videli u gomili primera. Neki čovjek to i ne krije. Pa, mislim, evo, uzmite i primjeri Vučića i svih drugih. A ove neprincipijalne koalicije, tamo gde su ljudi koji su se do pre samo par meseci najstrašnije pljuvali, čak i vređali javno na Twitteru, pa i u javnosti, gde su prozivali jedni i druge i onda preko noći budu zajedno, izlaze zajedno na izbore. Pa, to je isto kao kad bi reći da se šokiram što u javnoj kući neko je ukrao nešto. Mislim, neprincipijalna koalicija u politici, gde su svi neprincipijalni, korumpirani, što je neprincipijalno nešto? Mislim, u ostalom, cela politička scena je takva.
Nema ko od njih nije bar nekad pogazio datu reč. Nema ko se povukao iz politike zato što je nešto i nije ispunio obećanje ili slično u našim slučajima. Bukvalno nema nikog. Imamo Vučića, on hoće se besi, više puta je rekao ako se navijamo nešto desi... Navijamo za njega. I povlačim. Ja ne navijam, treba čovjek da robije, glupo je da se obesi. To će mu biti suviše lagan izlaz. Mislim, neće biti dobar primer. Dobar primer za njega će biti dugogodišnje robije. I ljudi oko njega. Bešen je po meni jednostavan izlaz za njega. Možda je popio neko dobro vino, pa ode sa dobrim ukusom. Bolje da robije i da ode sa ukusom Buba Švaba i Paco. Sa ovog sveta. Ali, kažem, nema tu principijalnosti, očekajte od njih, tako da to, da li su se dve stranke napadele, sad su zajedno, pa Šapić je rekao nikad neće ući u SNS i nikad neće napraviti, ne, nikad neće napraviti koaliciju sa SNS-om, čovjek prešao, mislim, utopio se. Nije napravio koaliciju. Nije napravio koaliciju, mislim, postoje SNS ili slično. Kad se boriš protiv takvih, i glupo je sad, mislim, neku principijalnost tražiti. Čak i od ovih, mislim, aj kao, ajde, budite vi principijalni kad već SNS nije. Mislim, u SNS-u imamo Vulina koji je kao neka levica, imamo SPO na drugoj strani, svi su na istoj listi. Tako da, ne bi ja napadao opoziciju zbog toga. Mislim, ako ne napadamo SNS zbog toga, ne napadamo ih više, jer to je sad postalo normalno. Da imamo jednog Šormaza, koji će da priča kako treba se učlanimo u NATO, i da imamo sa druge strane Vulina koji će da priča kako je Račak namestili OEPS i NATO ili slično, mislim. Ako nam to nije čudno, što bi nam onda bilo čudno, ne znam, da Marinika je pljuvao na nekog na Twitteru, pa se sad oni prave koaliciju zajedno. Mislim, meni su oni svi gadni zajedno, ali... Mislim, sam na drugu listu jedno... Pa evo, kažem primjer, pa ću ti egzotično. Pa ja tu egzotiku slabije pratim, ali vjerojatno znam, kažem mi čemu se radi. Pa egzotično, pitanje je pokret Ženje za Srbiju koji je raskinuo koaliciju sa Leviatanom i pridružio se Saši Raduloviću. Pokretu dosta je bilo pa posle dobro, svega Saš, onoga. Saša Radulović je preišao i sa Dverima, sad vidim nešto je sa Stamatovićem potpisivao. On ima te desne tendencije. Čovjek je postao jedan od vodećih autohtonista na srpskoj političkoj sceni što se tiče istorije. S tim da se u tom delu delim, slažem s njim. Tako da to njega ne iznenađuje, od njega ne iznenađuje. A sad što se tiče ove, stvarno malo znam o toj organizaciji, nisu mi nešto bili u velikoj pažnji, ni izborima su prošli tako kako su prošli, tako da ne mogu baš sve statističke greške da ispratim. Pa dobro, nisu baš bili statističke greške, imali su skoro 1% u dušu koaliciji. Sad su se neke stranke opredelile za izlazak na referendum i da se izađe, da se zaokruži ne, režim gura tu priču referendum. Koje je vaše mišljenje o tome šta treba, šta ne treba tu raditi u tom slučaju? Pa ja tu moram složiti, opomenuo si Radulovića i on gura tu priču da treba izaći i reći ne. Ja stvarno mislim da bi Vučić mogao da dobije jak udarac s jednim referendumskim ne. I da bi bilo realno, mislim da će biti manji pritisak na ljude onako kako pritiskaju ljudi kad je ovo glasanje na izborima, da će ljudi malo slobodnije moći da se odrede i da bi mogo on tu da doživi jedan stvarno, ajde da kažemo, glasački poraz. E sad vidimo da je to jedan deo opozicije koji je proevropski, kojim je odgovara da se promene, znači odgovara to što Vučić predlaže, oni se zalažu za bojkot, koji je besmisleno u situaciji gde se i ne traži cenzus i ništa. Imali su već bojkot na izborima, ne znam šta misleći postići sada, faktički njima odgovara da se promeni ustav, samo da Vučić bude odgovoran za to pred biračima. Tako da nisam baš optimista oko ishoda toga, više bi volio da se i to otkaže, mada mislim da je mala šansa za to, ali kažem, mislim da ću izaći na referendum i glasati ne. To je onako moje mišljenje. Odakle uopšte ta priča, ima dve priče koje su se ovako zavrtale zadnjih par godina u javnosti. To je jedna da ljudi ne žele političare, dobro, to traje do nekle od uvek, ali sada za sve bitnije teme samo bez političara da budu. I druga je ta priča o bojkotu. Ajde, prošle godine su bojkotovani izbori, ali to već... Samo jasno o teme bez političara, kako misliš? Pa tema kao bez političara, pravimo protest bez političara, ovo bez političara, ono bez političara. Kako to izgleda? Pa pazi, mi smo imali, da ti podsjetim, izbori kad su bili poslednji, lokalni kad su se dešavali,
U mnogim opštinama su prošle neke grupe građana, neke liste potpuno anonimne koje su se tu organizovale. Načinu ljudi su se zasitili ovoj političke scene, pogotovo ono što većina ljudi prepoznaje kao ove neke ozbiljne političare, pa čak sad, mislim, pošto je cela opozicija van parlamenta i ove opozicione, ali koje su u nekim momentima bile u parlamentu ili su u gradu prelazile cenzus ili slično, ali to su, mislim, već stranke organizacije koje manje više 20 godina ili 20 i neki 30 godina, mislim, postoje, pritom ih vode manje više isti ljudi ili ljudi koji su bili u vrhu sve vreme i to je, mislim, niko više nema poverenje u njih. Ono kad smo pričali o principijalnosti, to su ljudi koji su pogazili svoje reči po 1500 puta do sada. Tako da ljudi hoće da se bore za neku stranu, to smo sad videli ovo oko Rio Tinta. Ove nevladine organizacije koje pominjem, koje su mi stvarno odvratne, ljudi koji su izlazili na proteste, niti znaju šta su oni, niti ih interesovalo, izlašli su zbog cilja koji ih okupio. I ovaj, zato su izviždali Đilasu, jer nisu hteli da Đilas bude tu, jer ko što, ne znam, ja neću da žene crno budu tu, pa su neki njih napušavali, napadali tamo. Ovaj, ljudi sad imaju ideje, ali nisu spremni da se bore sa ljudima koji znaju da nije, svaka ideja im se završava glasanjem. I posle glasanja više ih ne obavezuje ni reč, ni ideja, ni program koji su dali ili slično. Tako da ima tu prostora, može da se pojavi i nešto novo, ali ja za sad to novo ne vidim. Kažete, ne volite ih. Da li je to samo razlog što su finansirani sa zapada ili ima još neki razlog? Pa po meni to je glavni razlog. Mislim, ajde direktno glasamo za Amerikance, za Bajdena, za... Ne pošalje Bajden koji će bude predsednik. A dobro, mora neka forma demokratije da se ispoštuje. Pa, to je forma demokratije, ali je demokratija, mislim, neko ko živi godinama i ko je osnovan i ko postoji zato što je dobio pare s polja, ne može niko da me ubedi da on misli dobro Srbiji. Koliko god da bude slatkorečiv, koliko god da ima ispravan cilj proterati Rio Tinto, ja podržavam proterati Rio Tinto, druže, ako živiš od američkih para, moj glas nikad neće dobiti, još u stvari borit ću se protiv tebe koliko mogu. Niste imali gosta na Helmcastu tog, sa te strane, ekologije? Pa ne, mi održavamo higijenu redakcije maksimalno i ovaj, ne kažem da bi možda i ne bi doveli, ali šta je suština, mi se trudimo sa gostima da budemo ipak pristojni. Ovaj, osim kolege Zarkovića koji voli diskusije sa gostima, možda će on dovesti nekog od njih. Ali možda bi imalo logike dovesti nekog u duel, mora da bude neka strana koja im oponira. Ali, ovaj, mislim, mogu ljudi koji prati Helmcast da vide vrlo malo i vrlo retko dovodimo nekog sa liberalne strane, kao što vrlo retko dovedemo nekog iz SNS-a. Mada Vučić, ako će dođe, nek se javi, mislim, ugostit ćemo. Ovaj, imamo i mi lustri, jedan jako visoko, ovaj, imamo i kablova koji nam stoje sa strane, ostavit ćemo ga jedno sat vremena u redakciji, daćemo vremena. Ujedinjenje ovih grupacija. Pred svake izbore priča se koliko će kolona ići, ko će biti s kim, kako, šta. Kako to, sve to tebi izgleda? Pa ne znam, to je parodično. U suštini oni kapiraju da im je ujedinjenje način da pređu cenzus i onda svi pokažu volju za ujedinjenjem, dok ne sednu i ne krenu da pričaju, ne krenu da dele funkcije. Ili mesta na listi, ili tu ne mogu da se dogovore, jer teško je proceniti da li je jače ovo što ima 12 članova ili ovo koji ima 15. I ko od njih treba dobije 6 poslanika, ko treba jednog. Ovaj, i tu uglavnom ti razgovori puknu. Mislim, ja to tako vidim. Ne znam, 1 od 5 miliona sad ovi razni ekolozi, patrole ove one, ne znam šta već postoji. Mislim, to su realno male grupe ljudi, sad teško je, a smatraju da im da zaslužuju dosta. I onda kad sednu ne mogu da se dogovore. To imaju problem i ove veće stranke. Znaš, to, ja sam ranije prisustuo nekim razgovorima. Ranije, davno, davno, još Vučić nije bio na vlasti. Znaš. Onda koliko ko može da zalepi plakate i koliko ko može štandova da organizuje. To su jako bitne stvari u tim pregovorima. I onda oni nikad nemaju koliko ko ima kancelarija negde po Srbiji. I onda uglavnom tu ne mogu da procene da li više vredi jedna kancelarija ili 2000 zalepljenih plakata. Ne postoji ta kriterijum za dobijanje tih poslaničkih mesta. Pa do toga da je bilo da, ja sećam, jednom je pravljena neka lista za izbore koja se nikad nije ostvarila, koliko para može da uloži u kampanju. Pa ako hoćeš da imaš jednog na listi, to je toliko, ako hoćeš, ne znam, petoro, to je 100.000 evra, pa sad tako dalje. Tako da mislim da ti razgovori, da oni su svesni da bi morali su jedini, ako žele pređu cenzu, čak i ovaj jadni smanjeni, ali da ne mogu da se dogovore oko kriterijuma kome šta pripada, ovaj, ako uspije da pređu taj cenzus. Da li uopšte treba postoji cenzus?
Pa, u ovoj situaciji sada ne, ali da smo normalna zemlja, kao što smo nekad bili, pa da, ne znam, u parlament ulazi po 10 partija ili nešto, onda bi trebalo, šta je ideja, da ne bude haos, da ne bude 30, ne znam, 40 različitih predstavnika iz različitih partija. Mislim, to je ideja cela cenzusa, da ne bi bio haos u parlamentu. Ali mi trenutno imamo Adolfa Hitlera, mislim, nacističko-nemačku parlamentu, ne znam s kim da uporedim to, ja mislim da je to, da je otprilike to slika ono pred drugi svetski rat u Nemačkoj, kako nam izgleda parlament. I onda u ovoj situaciji kao bolje da ne postoji. I mene ne bi ni čudilo ako Vučić, ako se ovi ne dogovore, ko što vjerojatno neće da se dogovore, a Vučić proceni da će opet ima ovakav parlament što ni njemu ne odgovara, da možda i ukine cenzus. A zašto mu to ne odgovara? Pa zato što nema privid demokratije, njemu treba privid demokratije. On nije ni privid demokratije. Ako imaš u parlamentu da se nasmijem jednog opozicionog poslanika i on se zove Vladan Glišić. Mislim, ne znam, razumeš, da li ga percipiraju ljudi kao opozicionog, nema da on često gostuje na televiziji i priča da je opozicioni. Kako to može biti demokratija? Da Srbi toliko vole Vučića i SNS da su svi glasili za njega. Mislim, kome Vučić to može da priča? Možeš pričati o Evropskoj uniji, ne možeš pričati ni u Severnoj Koreji. Da, oni imaju dve opozicijone stranke. Što je jako zanimljivo da i oni imaju više opozicije nego mi. U Rusiji imaju više opoziciju u parlamentu. Da, u Rusiji, pogotovo ova komunistička partija. Gde ovaj vrli zapad, kome Vučić teži, govore da je ovaj diktator, ne znam šta, on ima više opozicije, ne znam sad konkretno u Belorusiji, stanje u parlamentu, ali mislim da u Evropi je ipak Vučić rekorder što se tiče prisustva opozicije u parlamentu. Mislim da je na 15 godina valjda osuđen neko u Belorusiji hteo da bude opozicija. To... Pa dobro, eto kažem, eto Belorusija. To još tamo nije dozvoljeno. Mada oni funkcionišu i bez demokratije. Dobro, evo Vučić uveo sankcije Belorusiji zbog toga. Iako su vam poklonili avioni. Iako je, pa da. Ali ne, samo kažemo, pošto Vučić samo vodi sankcije Belorusije kao nedemokratskoj zemlji na poziv Evropske unije, a Vučić je toliki demokrat. Stanje u medijima. Ajmo prvo u mainstream medijima. Kako izgleda one svako jutro, one jutarnji programi, onda ono posle uz ručak i slično? Oni paćenici koji kreću od 6-7 ujutru, kad već na Happy i na Pinku, ono je stvarno plač. I možete vidite, ono, ranije kreću veći paćenici, pa onda malo poprave situaciju, kao narod se probudio, pa kao ajde malo, neko ko ume, svi su paćenici oni, ali neko ko ume malo da priča, ko ima iza sebe neku karijeru, da li političku, da li slično, ali to je jadno i to su isti ljudi, znači oni ne mogu ni da nađu nove ljude, ni da izmisle, u stvari nema ljudi koji su spremni toliko da prljaju obraze, koliko god, i to se svodi na nekih 30-ak, 40 ljudi, čini mi se, koji se vrti u krug. Ma to je užas i baš sam razmišljao, ipak je Vučiću mnogo teže nego za vreme slobe. Govorim o ovim protestima što su bili i medijskim manipulacijama njegovih medija o broju ljudi na proteste. Jer za vreme slobe nisu postale društvene mreže, mada je bilo više opozicijnih medija, ali neko ko, ako ne kupiš novine, ne znam tad šta je bilo, Blic, Demokratija, ona šta je izlazilo i to, i ne vidiš sliku, ti ne znaš koliko je ljudi bilo na protestu, jer nisi mogao da ih vidiš nigde. Vidiš sad na Facebooku, na ovim mrežama su slike pojavljivali, i onda mi je bio super simpatičan informer, koji je objavio neku fotografiju 20 ljudi koji šetu po autoputu i rekao ovo je protest, da kad su svi krenuli na društvenim mrežama, smeju na Twitteru kao stavili su pravu sliku, onda su oni objavili pravu sliku, ali navodno imaju kao sistem za brojanje ljudi, pa su izbrali do 1900 ljudi na slici, a sistem za brojanje ljudi, ne znam da li si primetio, to su u Paintu ili u Photoshopu stavljaju crvene tačke, gomilo crvenih tačke, kao to su sve glave su oni izbrojali. Mislim, to je onako bilo smešno. A onda smo imali u Šapcu, govorim o onim prvim protestima što su bili, onda smo imali u Šapcu onaj protest podrške bageristi, gde su rekli da je bilo više hiljada ljudi, a ono vidi se da nema, ne znam, 700-800 ljudi na onom trgiću, ne može više ni da primi. Tako da je to stvarno bilo crteni film, mnogo je jadno postalo, ali mislim da je jadan, mislim, bukvalno mi žao Vučića,
u ovo vreme ove digitalizacije i ovih društvenih mreža, interneta i to, mnogo mu je teže da sakri istinu. Mislim da se zato više nervira. Na kraju su i njegovi mediji morali prikažu prave slike s njim. Ali da li njegovi glasači gledaju izlaze na društvene mreže i slično? Pa verujem da da. Sigurno sam bar jedan deo njih. On bi volao da, da oni to nemaju, ali jedan deo njih vidi. Mislim, ja sam imao situacije da mi neki rođaci stari koji ne znaju to kao, ma šta je bilo 50 ljudi, da im pokažem sliku i da oni ne mogu da veruju. Koji nemaju Android telefon, ali što kažemo, evo, pogledaj, tako da ja verujem da su mnogi svojim babama, dedama, roditeljima, možda koji ne znaju, komšijama, pokazali šta se dešava. Ali kažem, na kraju su naterali na prednjačke medije da objave prave fotografije, iako prvi deo dana su objavili one neke, ono, s krajeva, mislim, standardne fore, margina, te kad ljudi kreću da se okupljaju, da bi na kraju svi morali da prilagode tekst, znači objavili su prave fotografije, samo su prilagodili tekst. Da tu stvari vi što gledate nije masa ljudi, nego 1900 ljudi. A ono što kad su ekološki protesti, da li je tačno da sve redakcije Vučićeve imaju nalog da idu posle protesta i da slikaju smeće ili još plus dodatno dodaju smeće pa da onda to slikaju? Ne bih ja nazvao da je to nalog svima njima. Jer ja sam imao pristup jednoj Viber grupi koja je... Pojavile su se te fotografije, ali ja sam u kontaktu s ljudima koji rade po takvim medijima. Prosto njihov je zadatak kad odu da nađu što više kompromitujućih stvari za učesnike mitinga. Znači, treba da nađu ako neko drži limenku piva, ako neko se, ne znam, ponaša, vrišti, ako izgleda da je retardiran, ako baca đubre, naravno, ako lomi, lupa, nešto, i oni to trebaju da slikaju da nađu. Kao što se pojavilo, onaj, to je tačna priča bila, da trebaju da nađu ljude koji će da se svađu sa demonstrantima ili da daju izjave protiv demonstranata, pa oni nisu bili uspješni u tome da se nađu, pa ih je urednik kritikuo, pa su te fotografije pojavile, možda je to ta Viber grupa koju ti govoriš, ali ja, pošto sam u kontaktu s ljudima, kako da kažem, sve redakcije tog dana imaju naređenje od njihovih urednika. Ja ne verujem da to ide centrirano, da je to Vučić naredio i to. Prosto oni svi pokušavaju da se dokažu. Informer je tu, mislim, njima nije problem i da izmisle, mislim, ako nešto treba, imali su ono... žena s bebom, nema ni slike, nema ni šta, nije pušteno, on izmisle priču, mislim, neku potpuno i to... Šta mu teško? Nešto se desilo, ono, bacili ovo, ono, babu teli da bace, mislim, sa mosta, ono, lik je opsao, mislim, što je bilo, rekao je da ne ide gore. Oni su onako... To je ona baba iz reklame. Da, ali to tamo direktno, glavni urednik radi. E sad, ovi mučenici novinari po terenu nisu toliko ni vešteni, toliko ni hrabri, oni se dovijaju da nađu nešto, bilo šta. Ja ne bih me čudilo da neko njih istrese đubre, prevrne kantu i da slika samo da bi našao nešto. Ili da kupi par limenke piva i podeli demonstrantima, kao je loči neko. Znaš da... Nije, gorak je taj novinarski hleb na prednjačkim medijima, ti kažem. Iako im nisu loše plate, ali tu stvarno treba da budeš, brate, stabilan psihički, da ostaneš dugo da radiš. Da, novinari, urednici su uglavnom milioneri ozbiljni. Pa ne, nije, mislim, zavisi iz kog medija do kog, pa, ali... mislim, Objektiv, svakako... Srpski telegraf, Informer, sve su milioneri. Pa dobro, ne znam im sad, što se kaže, budžet, ali sam siguran da dobro, sigurno ne zarađuju koji IT. Pa da, daleko od toga. Ali, nek. Dobro, a ovo je ogroman broj portala naprednjačkih. To pojavljuje se na internetu sve veći i veći broj portala koje je pitanje koliko uopšte imaju čitanost. Čemu to služi? To su portali za izvlačenje para, možda si ponavljamo, ne znam da li sam pričao prošli put, ali SNS je napravio gomile lokalnih, regionalnih ili za nivo cele države portala ili određenih, za određene oblasti, znači specijalizovanih, koje konkurišu na projektima koje daju opštine, ministarstva, gradovi, drugi nije, Beograd je jedan i drugi, i oni služe za izvlačenje tih para. Oni uopšte im nije ni cilj neka velika poseta, u stvari i ne jure posetu, tu se ispunjava norma, zaposli se par novinara da radi, uglavnom rade u javnim preduzećima, ili u opštinama, ili u ministarstvima, tamo oni idu na posao, znači ovde ažuriraju, a onda oni preko tog sajta izvlače milione, ili stotine hiljada, zavisi da li je u pitanju lokalna priča, ili neka veća, taj novac se izvlači na osnovu lažnih troškova, preko firmi raznih, prijavljaju se da imaš ove troškove, one troškove, i to kasnije ide u SNS ili funkcionerima, iz toga oni finansiraju ove kampanje. Ili isto lep život svojih funkcionera. Znači, mislim, znamo da Vučić ima platu nešto manje od 100.000 dinara. Da. I dobro, Danilo ima 500 tamo što radi. To je 1.000 i pa.
Pa eto, imaju... Ali Andre ima dugu, nemaju, dugu švajcarcima. Nemaju, ne, da, Andre vraća, ali nemaju ni za jednu flašu vina koju Vučić ovaj popije mesečno. Pošto on voli ta više od 2000 evra. Znači, moraju negdje da pozajme još 500 evra možda od Andreja da bi kupili flašu vina za Vučića. Pa ne mogu od Andreja, Andre ima dugu švajcarcima. Pa dobro, u evrima će. On mu je rekao da, da ne uzima... Švajcarci ne može da im da, ali može evra. Ali to su, mislim, priče za malu decu. Ovaj, mislim, milioni se kradu iz države. I ovaj, ne krađe samo Vučić, mislim, to je glupo reći, ovi da bi njemu ukrali pare i dali, oni ukradu isto još toliko sebi. I to je jedna opšta otimačina ovaj, koji se ne vidi kraj. Da li zapravo Vučić funkcioniše tako što ti drugi koji kradu, ako njemu ne daju dovoljno, na primjer neka ministarka ili neki ministar, oni su, na primjer, ukrali su nekom projektu 10 miliona ili 20 miliona evra, i sad njemu su dali 2 ili 3, nisu mu dali onoliko koliko je on zadovoljan, da li on pušta određene opozicionare, a ja kažem po znacima navoda opozicionare, da tačno određenog, i novinara, da tačno određenog ministra u jednom periodu napadaju. I onda se svi utišaju u istom danu. Pa nije to samo zbog krađe, to sad kako ti postaviš. Nekad ti želiš da neko dobije određeni posao, a opet neki od tih ministara imaju autonomiju jer imaju leđe u američkoj ambasadi, pa oni nameste posao u drugoj firmi. Daju oni Vučiću njegov deo ili slično. Ali nema on nad svima potpunu kontrolu. Mislim, on nema apsolutnu vlast u zemlji. To je jasno. I onda, na primjer, Zorana Mihajlović definitivno nije pod njegovom kontrolom, jer svi imaju naređenje, ovi kvazi opozicioni političari, njegovi mediji imaju naređenje da napadu. I ona je sve vreme na tapetu, ali bila je u vladi i bit će u sledeće ako budu izbori, jer on se ne pita oko toga. Vidimo da se ne pita, mislim, jer svako drugi bi je sklonio. Tako da kažem, nisu to samo podele pare, ja mislim da čak podela para uopšte nije tu problem, da on dobija svoj deo ili ko god iz njegove porodice ili iz njegovog okruženja, već da prosto neke odluke se donose mimo njega, ko će da dobije određeni posao, šta, procenat je procenat, to se lako izračuna. Ali verujem da ovi, recimo, predsednici opštine ili neki direktori javnih preduzeća koji su hapšeni ili slično, da su to ljudi koji su ipak uzeli deo Vučićevog procenta, u stvari za neke slučajevi znam i da su oni zato uhapšeni, a ne zato što je, mislim, jer da je stvarno pošteno, on bi morao da uhapsi sve svoje, bukvalno sve svoje funkcionere. Da li je dotle došlo? Da. Ne postoji pošten funkcioner SNS-a koji se nalazi u nekoj funkciji gde se vrte pare, a da ne krade. To je prosto sistem tako ustrojen. Znači on hapsi samo one koji mu nisu dali njegov deo? Kažem, te lokalne koje, ovaj, koji su predsednici opštine na koji su bili uhapšteni ili vođe istrage ili neki direktori preduzeća ili slično su ljudi koji su uzeli lovu, a nisu prosledili procenak gde je trebalo. Kako onda izaći? Nisu znali da ima neko ko stvarno sve kontroliše sve račun. Da je računovođa jako dobar, kao oni mafijaški filmovi. Kako onda izaći iz svega toga? Pa nema, mislim, kažem, ja verujem da će se ovaj režim urušiti, jedino nisam optimista da će se urušiti sad. On je krenuo se urušavam i iz nekog razloga Vučić je u velikom strahu. Po meni, ja sam čak iznenađen bio što je posle ovih protesta on tako brzo povukao zakon. Mislio sam da će sačekati još nedelju dve ovo, da se vreme pogorša, krene sneg da pada. Smanjilo bi se broj ljudi na protestima, pitanje šta bi se desilo, ali on nije teo da rizikuje. Jer se bojao da će taj efekat grudve koja se vrti da bude i onda je ovaj povuko ručno ranije. Inače, on i u stranci imao podela, određene ekipe su zalagale se za fizički obračun s demonstrantima. Ono što se desilo u Novom Sadu, pa ova struja što se sad našla na listi sankcija Amerike. Oni su imali ljude, najveći protivnik nasilnog obračuna s demonstrantima je bio Vulin. Zato što posle događaja u Šapcu, kad je povukao policiju, ili ko je već povukao, možda nije on lično, neko ko je bio tamo zadužen i dopustio ove sa, kako Vučić kaže, gumenim čekićima, da malo čekićaju narod, ovaj, je Vulin imao probleme jer je dobio poziv iz nekoliko ambasada da objasni zašto se povukla policija. Kako se desilo da se u tom trenutku povukla, pa je malo bilo neprijatno, pa kažu da je novim narednim protestima koji je molio da ovi drugi naprednjaci koji su bili, da malo se pošlo jedno 150 ljudi da se zaleti u ljude na Sava centru, da se smiri, da ne urade to, pa su samo zapalili one bakle. Znači, to je bila Vučićeva ekipa što je palila bakle? Ja se ne znam. Jedna struje. Ali, kažem, mislim da on, da će gubiti kontrolu polako, sigurno ima i neka priča se te ovaj u sukobi u tu SNS-u, da ne kalkulišemo, sad videli smo i mnogi su se nadali u Stefanovića, pa smo videli kako je prošao.
ali da ima verovatno nešto i u pozadini što se dešava, zbog čega je on na ovaj način reaguo i zbog čega osnovno reaguo na ovoj zadnjoj konferenciji oko struje, ovoliko da se uvlači i uvija, definitivno nije onako bahat kako ume da bude, ili okrenuo taktiku sad pred izbore. Sad je nesrećni, ponizni Vučić koji se kaje i preuzima, nekad je preuzimao sve zasluge na sebe, a sad preuzima odgovornost. Pa dobro, možda je sada, možda mu je sada cilj, vidimo i te rolke koje nosi i slično, malo da umekša taj stav da nije on diktator, da je on deo naroda, gore priča u Gornjim Nedeljicama, kao što je nekada bio u Klini pred iseljenje, ono da... Pa dobro, videli smo to u Nedeljicama, ništa nije pomoglo, pokušao nešto da izvede, izblamirao se... Pa da li? Pa u Nedelji, on je Nedeljice iskoristio... Da li treba gledati, da li mi realno gledamo iz našeg ugla? Kako pa ne, gledam, Nedeljice su njemu poslužile da, pošto je već rešio izgleda bio da savije kičmu u ovom slučaju, da kaže, evo, ja nisam se povukao, bolim ovo za proteste, ja sam hrabar mnogo, ali sam se povukao zbog naroda koji me molio. Zbog dede s kačketom s kojim sam pričao, zbog toga ću da povučem zakon eksproprijacije. Nedeljice su mu, eto, samo bile alibi, i onda je gomilo ovih njegovih paćenika, brate, po Happy i Pinku. Svako jutro pričalo da je u stvari Vučić voli narod i da je dokazao da voli narod, jer je posle razgovora sa seljacima iz Nedeljica povukao zakon o ekspropriaciji i naredio da jalovište ne može da bude tu. Umesto, mislim, šta su mogli da kažu, usro se od 30.000 ljudi, pošto on kaže da je bilo 30.000, ja ne znam stvarno koliko je bilo, nemam te informerove mehanizme sa crvenim tačkicama za brojanje, mada mi ne deluje da je bilo mnogo više, ako je bilo mnogo više. Ovaj, što nije rekao, ja uplašio sam se ovog naroda. On kaže, ne, nisam, on mi žao bilo ovih bakica i dekica i ljudi u Nedeljicama, oni su mnogo zabrinuti, ja ću to da rešim. Ono što je meni nada, što može da bude nada na izborima sledećim, jeste da Vučić izgubi Beograd. Nije mi nemoguće, imajući u vidu da je bojkot prošli put u Beogradu prošao odlično, da je izlazak bio 30% ili malo više, u nekim opštinama i manje. Da je moguće, mislim da ako bi opozicija, bar oko Beograda, napravila neki dogovor, pa makar kratkoročni, da ga oroči, kao što je Vučić sad oročio trajanje parlamenta, mada kažem, sad razmišlja da pomeri parlamentarne izbore, statistike što je dobio na istraživanjima mu nisu najbolje, da mu uzmu Beograd, mislim da će to, da bi to bio ozbiljan početak kraja SNS-a. Zašto? Zato što najveći broj radnih mesta kojima kupuje poslušnost ljudi i najveći broj finansijskih malverzacija, novca koji se sliva u razne projekte koje daje, upravo kreće iz Beograda. I on ako izgubi Beograd, oni gube, ja sad ne mogu da dam procenu, ali to su desetine hiljada ovih SNS gladnih usta, koji jedini razlog što podržavaju Vučića, znači to su ono desoci, G17, ekipe, čak i SPS-ove one ranije, koje su menjale stranke kako išli i sad su kod Vučića. I on će u par dana posle tih izbora koje bi izgubio, da izgubi, ajde kažem, Beograd potporu, podršku ljudi u Beogradu i da bi to moglo da bude ovaj kraj SNS-a. Početak kraja SNS-a. Mislite da će oni sad preći za tu novu vlast da radi? Ne, mnogi od njih će svakako pokušati da pređu tamo. Međutim, ja opet imam priču jednog čoveka, to možda ću je ponoviti, rekao je da je on isto bio u svim vlastima, još od SPS-a. Mislim da je u julu čak bio, ali on čovjek obrazovan i stručan za posao koji radi. I kaže da je po prvi put sad pod SNS-om ga je sramota ljudi s kojima sedi u kancelariji. Jer kaže, svi ovi prethodni, ako ništa, bar su morali da budu stručni, prvo kvalifikovani za posao koji rade, a onda i stručni. Kaže, sa žutima je bilo da su samo kvalifikovani, da nisu stručni, ali su morali da ih obuče da budu stručni. Po prvi put sa SNS-a ima i nekvalifikovani i nestručni ljudi. Da po prvi put, zamisli čovjek koji možda već 30 godina je u toj nekoj administraciji, ali ova politička koja se postavlja, za 30 godina po prvi put ga je stid što je u nekoj partiji. Mada ga naravno to nije sprečao, ni dalje tamo treba uzeti se rezervno, ali ja verujem da je lepo opisao stanje. Verujem da će mnogi od tih ljudi probati da se prebace. Da preplove, da. Pa mnogi su i bili, šta im problem se vrati kod Đilas. Mislim, Đilas bio gradonačelnik. To su njegovi saradnici nekadašnji. Možda će neki da izdaju malo nešto, da pričaju šta se desilo ili slično, mada, kažem, u Đilasa se ne uznam. Mislim da je on, za njega sam prilično siguran, će sačuva Vučića, ali neko drugi možda neće.
ti, da li su i ti ljudi problem koji preplivavaju svaku vlast, ljudi koji nemaju, kojima je to jedni cilj, to je ipak u pitanju desetine hiljada ljudi, pa jesu, koje botuju i po svom komšilu, koji objašnjavaju ljudima. Ja se sećam ono kad je krenula vojska, kad je bila ona frka na Kosovu i to kad je Vučić dao da se prelepljuju tablice sa našim grbom, pa je onda eto, kreće vojska na Kosovu. To, oni su imali zadatak da šire taj video klip, da pričaju ljudima kako vojska kreće i na kraju konvoj se izgubio. Pa ne, nesporno su oni deo problema, deo su problema u svakoj vlasti. Ali to su nemoralni ljudi, ono, bednici, ne znam kako da ih nazovem, koji nisu sposobni da, da rade neki normalan posao. Da zarade normalno, da evo ti si na osnovu YouTube produkcije radiš i živiš od toga. Oni nisu sposobni da smisle ništa i onda su prinuđeni tako da se dovijaju. Tu ima ogomila ljudi koji bi umrlo od gladi sutra da izgubi posao. Ja verujem da bi oni, jer oni ne znaju da, da žive van politike i van tih poslova, jer i te poslove koje rade, ne rade ih. Možda odlaze na posao, možda nešto statiraju ili slično. Naravno da su oni deo problema, ali mislim da oni postoju u svakoj državi, u svakom sistemu. Problem je ako oni sledeći koji dođu ih ponovo dočekaju raširenih ruku kao što ih SNS dočekao. Mi sad kad pogledate SNS strukturu i ministar ili svih, tu je manjina ljudi koji su, ne znam, bili u radikalnoj stranci ili nisu bili u nijednoj stranci. Toga nema i nema. Nikog. Sve je G17, DS i slične varijante. Znači, to je sve bivši režim. Zašto je toliko, toliko ubeđeni da će Đilas sačuvati Vučić? Zato što je Vučić sačuvao Đilas. Ipak posle svega, baš je onako, dosta je tu bilo javnog vređenja. Zato što je Vučić sačuvao Đilas. Vrana vrani, oči ne vadi, kako kažu. Što bi... problem je sledeći, ako si korumpirani političar, a ja mislim da Đilas jeste. Siguran sam da kao gradonačelnik, ma sigurno je bio pošten, nije ni ukrao ništa. I sve super. Znamo da su ove šeme medijske, preko kojih Vučić sad kontroliše medije, te marketičke agencije, postojale u vreme DS-a i Đilas je bio na vrhu te piramide medijske. Mislim, ajde da, i, da ne pričamo, brate, drugo. Znači, sigurno postoje dokaze zbog kojih bi Đilas trebao sad da bude u zatvoru. Ili da mu bude za oduzet deo imovine ili šta god, da bude procesuiran. I ja verujem kad Vučić kaže da je ukrao Đilas ovo, lopov, ovo, ono, međutim, iako Vučić kontroliše i sudstvo i policiju i sve, Đilas je na slobodi. Zašto bi neko sutra, taj Đilas, odsekao glavu Vučiću i da razmišlja ko će sutra doći na vlast? Da li će odseći glavu njemu? Znači, njemu je najveća sigurica neko ko će biti korumpiran isto kao i on. Mislim, logika čista. I zbog toga će čuvati jedan drugu, kao što se i sad čuvaju. Mislim, Dinkić je postao savjetnik Vučićev, da ne nabrajam sad ljudi. Da li za Emirati ili... pa za Emirati, Emirat, da. Za Emirat, Saudijsku Arabiju Emirati. Koji bi isto trebao budu zatvor. Emisija Dejan Anđus. Da li ste pogledali neku... E, nisam vidio se komentare, meni on nije bio simpatičan i ranije, ovaj, a tek sad mi nije simpatičan. Da li je to dobar, dobar primjer da, da naš sistem može nekoga da onako da povrati, da prevaspite i slično? Pa da, on je, to je ovaj golotočki ovaj sistem. Mislim, ne treba čoveka napadati. Ne, pa eto, prošao je Golgotu, ovaj, malo je spojio neke ljude, pa su zaradili neke pare, pa su ga onda namestili njegov prijatelj Vučić. On se u stvari vratio na početni položaj. Jel' tako? Pa da. On se vratio na položaj, mislim, možda je pogrešio onda kad je ovaj, počeo da kritikuje. Pa oni, mislim, šalimo se sad, ali oni deo te ekipe, mislim, oni sad se vratio u jato svoje. Povratnik. Koliko će ovde biti povratnika iz Vučićevog tabora opet u opoziciju pred izbore? Ili nakon? Pa ne znam, znaš šta, ovaj, ne znam sad da li će biti baš pred izbore, mislim da može da se desi nešto po njegovom ponašanju, nemam nikakve informacije, ali po njegovom ponašanju nešto nije u redu. I nije to samo ovaj, režiseri koji mu govore kako da se ponaša ili slično, znači iz nekog razloga se uspaničio, ovaj, nešto se valja iza brda, ali ja verujem kada osjeti da mu je kraj, da će, pa, SNS je sad 90% novih ljudi u odnosu na moment kad je napravljen SNS. Svih tih 90% ljudi će da se okrene protiv njega. Da li će praviti frakcije, da li će od
praviti nove stranke, da li će probati da prebegnu u neke od ovih stranaka. Znači, sve je moguće, ali svi ćemo krenuti leđi pokušati da se spasimo. Kakva je uloga službe u političkom životu Srbije? Pa ja mislim da nam služba ne treba. Ja sam možda jedan od retkih, pošto ja ovdje i gosti kod tebe i kod nas stalno služba, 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 mislim da stvarno nama služba ne treba. Mislim da smo mi, zato i služba ima vremena da se bavi glupostima, ono da prisluškuje, ne znam šta, da se drnda, ovo isplivavaju čime se bavi, bije i glupostima, jer ova politička scena je, ne treba im, bukvalno oni sami za sebe služba. Znači, destruktivni, oni su privatno destruktivni ljudi. Znači, ovo nije moglo da se, ja mislim da ove druge službe sveta dolaze ovde da izučavaju kako se ovo desilo, ali da naša služba ne zna da im da odgovor, da ovo nije ovaj posljedica službe. Misliš da nisu umešani tu na neki način, da nisu dolivali, da se dođe do ovakve situacije? Neki, da... Pazi, ovi neki likovi koji postoje iz 90-ih, jesu, mislim, produkt službe ili slično, ali ova sad trenutna situacija sa ovom gomilom ludaka i degenerika, koje tvrdi da su političari i da imaju neke pokrete stranke ili to, mislim da to, da to nije do službe, da je to do tih ljudi. I da je to do nas razočaranih, mada ja ne smatram, ni možda sam ja lud i debil i nenormalan, ali zbog onih, evo, znači izdvojit ću sebe, zbog onih ljudi koji sede kući, koji ne veruju šta se dešava, koji su izdeprimirali i koji neće da uđu u politiku, jer ulazak u politiku gledaju kao ulazak u septičku jamu. A septička jama se napravila, kaže, mislim da se napravila prirodnim putem, pošto mnogo ljudi vršilo nuždu na političkoj sceni, i da oni kojima to nije gadno, oni sad plivaju u tome, a da svi normalni ljudi beže od toga ko đavo od krsta. Mislim, malo je slikovito ovako opisali, to je to. I da to nije jedino, stvarno mislim da ova, kako ti kažem, deprimiranost ljudi nije slučajna, ali ne mislim da je to naša služba, rezultat naše službe. Mislim da smo dugo, dolazi ovde kod tebe Slobodan Stojičević i on je pisao knjige na temu, znači taj, ima drugih ljudi koji pišu na temu hibridnog rata, da smo kroz medije i gluposti, znači, ubijeni, da smo zatrpani raznim informacijama. Evo sad šta smo mi samo rekli u ovoj emisiji, nekog i da zaboli glava. Ovo je na hiljade nekih informacija i dezinformacija, možda i mi smo obmanuti za neke stvari. Da, možda sigurno. Je Vučić najbolji čovek koji želi da spase Srbiju. Ma dobro, ne kažem, nego više ne zna se šta je istina. I da su ljudi deo te deprimiranosti, nije samo što gledaju i vide ko se bavi sve politikom, i ne mogu da se poistovete, nekad su ljudi gledali pa je bio neko ko imao neku ideologiju, ideju, pa su oni poverovali ideju ili su imali svoju ideju, hteli da sprovedu. Danas vide gomilu degenerika, razumeš, koji ne zna, drvo ne bi znali da zasade, ali žive od politike, a realno ih sramotate da staneš pored njih. I onda, koga će to da motiviše se baviti politiku? Ne, motivisat će samo ove klince koji neće da rade, lenji su, vide, ovi brate žive laganica, imaju dobar auto, imaju stan u Beogradu na vodi, na Instagramu okače ovi što su neoženjeni mlađi političari s ovim starletama, kuravelama, razumeš, vjerojatno ih i plate da se slikaju s njima, i njima je to pojam za život. Koga ova politička scena normalno može motivišati da uđe u politiku? Da, teško. Mislim, koja stranka postojeća može da motiviše nekog da gleda i kaže, čoveče, evo sad ću da se učlanim ovde. Samo neko ko misli, samo neko ko gleda i kaže, Pović će možda nešto da naprave, možda mogu dobijem neki posao ili da dođem u neku funkciju. Mislim, ljudi danas tako ulaze u politiku. Niko ne ulazi u politiku zato što veruju u veliku Srbiju, kao što je, ne znam, bilo 90-ih, ili povrata kralja, pa slučanjivali, ili socijalnu pravdu, pa išto... Ali je ostala stranka za povrata kralja? SPO? Ne, POKS. Pa i dalje su POKS. Pa dobro, ali to i dalje ima ljudi koji veruju. Ima i dalje, dobro su vrašeni izbori. Matija Bečković ih podržao. Mada Aleksandar Karađorđić je toliko uradio na propasti ideje monarhije u Srbiji, da ne postoji partija koja može to da preokrene. To ni komunisti nisu uspeli, što je pošlo njemu za ovih koliko već tu u Srbiji. 20-ak i nešto. A ove priče da su oni za to da se Andrej kruniše, Andrej Vučić da se kruniše za kralja. Ma dobro, to su gluposti. Andrej Vučić da se kruniše za kralja. Vidio sam te mimove po Facebooku. Pa dobro, zezuju se ljudi. Sad kao republika ili monarhija, na jednoj strani je Aleksandar Vučić, republika, na drugoj strani je Andrej Vučić, monarhija. Nisam vidio to, ali ne znam, mislim, ako ostane još dugo na vlasti, svašta će mu pasti napolje. Nije nemoguće to. Vučiću, stvarno, ne bi me čudilo da ima ljudi u njegovom okruženju koji mu pričaju da treba postanemo monarhije, da on treba bude kralj. To me stvarno ne bi iznenadilo.
Znam neke koji su čak u izjavama medijima ovog je nazivali, brate, vladarem i tako neki. Nije baš kralj, ali vladar. Znači, to je cilj ipak te ideje monarhizma. Mali Danilo predstavlja naslednik. Da, do koje će godine on biti mali dečak? Pa ne znam. Što je fenomenalno da u 24. godini... E, neko je super napravio, ovaj, već kad pominješ te mimove, kako Sloba priča Marko Milošić i kako Vučić priča Danilo, i to je nevjerojatno potpuno dve identične priče. Samo što je Marko radio za 5.000, a ovo je radio za 500 evra. A on je radio za 5.000 dinara. Dinara. Mislim, druge su bile, ovaj... A niko nije pitao Vučića, ja izvini, ovaj, što ti sinu daju platu u evrima kad je ovaj, to zabranjeno za... Zabranjeno je ovaj, mogu da, dinarima. Evro nije u prometu. Alternativni mediji. Kako tebi izgleda sve ovo što radimo i ovde i na Slavija Info i na drugim kanalima, pa i na Helmcastu? Da li to ima i koliki to ima efekat? Pa dobro, ja verujem da stvarno da ima efekat. Ovaj, kako bi izgledalo, evo, da nema toga? Da li smo mi samo izduvni ventil na neki način pa režima? Pa ne mislim da smo izduvni ventil, ali nažalost, kažem, i mi smo, kad smo pričali o hibridnom ratu, svesno ili nesvesno, neki od produkcija otišli deo tih hibridnih ratova, odnosno teme, teorije zavere, gluposti koje se guraju i zatrpavaju mozgove ljudi, ali u kombinaciji, znači, ne pričam sad, neko se bazirao na to i bavi se time, ima kanala, nego malo ćeš politike, pa ćeš malo, brate, nekog ludila, i znači delimično ovaj, učestvuješ u širenju šizofrenije među srpskim narodom, ali načinom mislim da stvarno doprinosimo, jer određene ideje, određene teme ne bi mogli da se čuju nigde drugde. Pogotovo što ono što se sada prepoznaje kao opozicioni mediji su nesporno pod američkim finansiranjem i uticajem, govorim N1, Nova S ili slično. Neki političari tu ne mogu da se pojave, koji se pojavljaju kod nas, ili analitičari ili intelektualci i slično. Evo bi vidio sam kod tebe bio pre neki dan Dejan Mirović, koji je čovjek pravnik. Da li možda zamisliš Dejana Mirovića koji je dao izjavu za Novu S ili N1? Danas je možda izuzetak. Ne, ni akademika Čavoškog ne mogu zamisliti tamo. Koji je, mislim, bio čovjek profesor na fakultetu, akademik, ali ga neće pozvati za pravno mišljenje, jer im ideološki ne odgovore, eventualno danas gde možda platiš. I vidim da ima nekih političara koji se povremeno pojave, ono li su jako jeftini jer mali im je tiraž i onda možda platiš da ti objave članak. Ovaj, znam neki koji ovaj, plaćaju, a možda su stvarno slobodni, mada znam neki koji plaćaju. A koji su to uopšte ciframa priča? Mo, što se tiče danas, to nije puno, to je ono par stotina evra, šta je? Pa tako da. Ovaj, tako da mislim da ipak smo neki prozor ovaj, ljudima, kažem, ali imamo i mi svojih mana i omaški i grešaka i kažem, pogotovo ta egzotika, ovaj, kako si i ti nazvao i kako ja nazivam, tu stvarno ima ljudi koji ne bi trebali da se pojave na prozoru svoje kuće, a ne da se, ili na terasi, a ne da se pojavlju, mislim, porodica bi trebala da ih zaključa, to, na to mislim, ne mislim da im treba ili ovaj, negde da potraže stručnu pomoć. A nažalost negde uspevaju da gostuju, da iznose mišljenja i ja sam čak imao situacije da su ljuti što mi nećemo da ih ugostimo i kao onda pišu da smo ih zabranili, ovaj, a realno, mislim, mama ih ne podržava i tetka. Da, to šta imaju te egzotične te teme, šta je njima cilj? Da se ogadi ljudima? Ne, to su ljudi koji misle... Prvo, koji ne razumeju da broj pregleda na YouTube-u nije odraz podrške i deo njih smatra da im pripada pravo da gostuju u medijima, znači da im sleduje, da dođe kod tebe i na Helmcast i negde drugdje, jer su gostovali na nekoj produkciji negdje, ispričali nešto, rekli da počinje, ne znam, Treći svetski rat, da će vanzemaljci da napadnu zemlju ili, ne znam, reptilijanci da vladaju. I to je gledalo puno ljudi i oni smatruju da im pripada medijski prostor, a njihovi motivi, što to pričaju, kaže, oni misle da na taj način dobiju neku političku podršku koju će moći da ajde da kažemo, kapitalizuju sutra na izborima ili u nekim pregovorima, razgovorima ili slično. Mislim, deo ovih ljudi, paćenika što hvali Vučića, su prvo napravili neke organizacijice, institute, ne znam šta, gde su ga napadali, iako ni to ništa nije imalo nikakvu podršku, pa su onda se dogovorili za neku mesečnu apanažu, opet veći od moje i tvoje plate koje imamo.
I sad idu, istina, neki moraju da ustanu u 6 ujutru, da budu, u stvari moraju da ustanu ranije, da bi bili u 6 ujutru na Pinku i Happy-u. Ustajemo i mi u 6 ujutru. Pa ne, nego kažem, ovaj, kažem s tim motivom, ba imaš stvarno deo ljudi, mislim, šifre. Stvarno, mislim, evo, reci ti iskreno da ti je bio nekad neki gost, da si bio fazono, brate, šta je ovo, da li je moguće? Ili nije, ha, mi, de, je, nije mi delovalo, gledao si ga, na primer, negde drugde, Bilo je toga, bilo je da ono, pošto imam taj princip, ajde, niti delovi emisije da se, znači ne sečem emisiju, nego ide iz komada, to je to šta snimimo, to ide eventualno, ne znam, sad neko kašljanje ili... Dobro, jasno, ovako, jasno. Ako neki gost nešto pita, ono, tipa do WC-a ili neka pauza sitna se napravi, jedno se to seče, drugo ništa. Ali bilo je, desilo mi se i to ne jednom, nego više puta da sam se pokajao što sam nekada... Pa ne, dobro, nekad i ne znaš, nekad vidiš prvi put čoveka kad ti dođe na snimak. Pa ljudi ne razumiju, kad čovek snima 4-5 emisija nedeljno, ne može da zna do najsitnijih detalja sve o svakom gostu, niti može da ima predstavu šta će ko s druge strane da izgovori. Još plus ja dajem tu slobodu, nije ono kao sad na ove televizijske emisije gde ono postaviš jedno pitanje i to je to. Odgovor, ajmo sledeće, nego ono... Ali veliki je problem, recimo, pogotovo kod ovih egzotičnih organizacija, pokreta, udruženja, ne znam šta. Kad im damo prostor, a to su realno, negde postoji sam čovjek, negde ima par ljudi oko njega. Negde imao par ljudi oko njega, pa su ga napustili jer su videli da ne vredi. A onda ga, ne znam, pozovemo mi, pozoveš ga ti, onda ljudi koji gledaju to misle da čovjek vredi nečemu, da ima neki pokret, neku organizaciju, pa onda se uvere da nema, pokušaju nešto raditi s njim. Kažem, u tom smislu, treba, ono, trudimo se da budemo oprezni i da nije svako ko je skupio 20 prijatelja ili, ne znam, sledbenike ili ne znam šta, ovaj, da ipak ne znači automatski da mu pripada, ne znam koja pažnja ovaj medijska i da je zaslužio. I kažem, često smo mi na meti uvreda i kritika i onda gledamo tako ostavljene komentare. Što ne zovete ovog, što je ovaj zabranjen, što je onaj zabranjen i slično. Nema zabranjenih, samo smatramo da nisu dostojni da gostuju kod nas. Meni su se najviše bunili zbog Vase iz Čikaga. U pitanju je čovek koji je vozač limuzine, koji je čuo jednu od svetskih teorija dok je vozio, video sam o čemu se radi, mislim da. Da, nisam sad do detalja sve to ispratio. Ja se sećam u tom periodu i onda su mi govorili stalno da ja to ne smem, zato što on zna najozbiljnije teorije zavere, a u tom trenutku su izlazile emisije o ubistvima Velje Nevolje, koje je Velja Nevolja bio na slobodi. Tada nije bio uhapšen, to pričam novembar prošle godine, i to sa imenima. Posle toga je bilo slučaj Cvijan, bile slične, i onda vidim, ono, bude mi se zbog Iluminata. Iluminati, reptilijaci su opasniji od Velje Nevolje. Pa znaš šta, ove prve nabrojane nešto, ove drugo nabrojane, koji su... Ne, ma dobro, znam za slučaj to, ali mislim, dobro, nismo ga ni mi zvali, ono, u ostalom ispričao šta imao kome, već ispričao prvo, i ne znam šta ponovo, mislim, ima stvarno tako gostiju, ti koji su nešto čuli ili nešto znaju, koji, on nema kod mene šta novo da ispriča. Mislim, ili ne znam sad nekog istoričara, zvati ga 5 puta da priča o istoj temi, ako obrađuje jednu oblast. To je gost koji može jedno da gostuje kod nas ili jedno da gostuje kod tebe i to je to, priča je završena, stavljena je tačka. Mislim, dok ne bude sledeći put povezao neke druge ljude koje mi ispričuju neke druge teorije zavere. A ljudi kako menjaju teorije zavere, kako se uklapaju u nove? Znači, postoje ljudi koji su pričali jednu teoriju zavere, pa je došla nova sa svime ovime što nas je snašlo, pa su onda dodali... Pa evo, gde su nestali ovi svi Harpovci? Od pre Harp, kad je bilo to popularno, 2011. 2012. Da, sad je Chemtrails, mislim, ne znam šta je popularno. Drugo, mada kaže, možda nije mi... Ja ostavljam svaku teoriju zavere 1% da je tačno. Pa i čak i za reptilijance, mislim, ko sam ja da... Znam ko sam ja da im radim? Ko sam ja, ne, možda je stvarno tačno, ali kažem, jer evo, sećam se, Harp je bio 2011. 2012. Ovaj, vrlo popularno. Više niko ne pominje Harp. Ne pamtim, evo, sad smo imali sneg i pao. Izlomilo se drveće, stao je saobraćaj, niko Harp nije pobedio. A jedno 5 godina, svaki put kad... Čudi me režim da nije to isforsirao. Pa da su zaboravili? Pa jeste, ne, furao je Vučić, ono 5G prozivao ove demonstrante kad je bilo ono oko... Prošle godine za k***o, tako je. 5G, evo više 5G, niko, ne znam, skoro ga niko nije spomenuo. Dobro, to su Amerikanci su gurali tu priču o 5G, oni nisu imali ta 5G mrežu, a Kinezi su imali.
I onda su, oni su gurali tu priču, njihovi agenti tamo, kažem, a oni naši su prevodili tu američku priču i ovde pričali dalje. Sad ću kažem ravna zemlja i sigurno će biti komentar ispod ovoga da sam lažov i da zemlja stvarno jeste ravna. Pa hoće. Mada ja nikad nisam imao tu temu ravne zemlje, Australija ne postoji. Pa ne, nebitno, nego stvari... ljudi veruju te stvari, to je nevjerojatno i to, uslovno rečeno, ne mali broj. U stvari, vrlo mali broj, ali aktivnih ljudi koji će da onda ostave komentar. Negde sam pričao i kao rekao, aj šta ćemo pričati o ravna zemlja, mislim. Kao ono, ironično sam rekao, tu je obavezno bilo nekoliko komentara da zemlja jeste ravna, sam ja debil, retardiran i da podržavam teorije, da podržavam ove vladare sveta koji nas laže. Moja jedna od omiljenih, to je bilo baš to zaprašivanje chemtrails. Sjeća se, bilo je neki problem oko zagađenja vazduha i odjednom se pojavila ta priča, to baš na YouTube-u, koja je izazvala veliku pažnju, boostovana emisija. To je imalo pregleda, svi su pričali o tome, čak sam i sam poprilično onako bio ubeđen, dosta je bilo uverljiva, nije kao većina ovih priča, ova je bila baš onako dosta uverljiva i meni je bila jako zanimljiva. I naravno krenem, zainteresujem se za tu temu, ko, šta, kako, međutim, uzem zainteresujem se za još jednu stvar, odakle se sad ovo pojavilo, i onda shvatim da je to pokrenuo YouTube kanal kome prostor je dala za rad ministarka Irena Vujović. I onda se setim, ona je sama ministarka ekologije, problem je ekologije, daj da skrenemo temu. Zato sam primetio, režim mnogo puta voli na teoriju zavere da skrene... Pa ne znam, u te chemtrailse veruje dosta ljudi, ja nemam mišljenje neko o tome, možda je tačno, možda nije, stvarno ne znam, nisam stručan, ali... Ima dosta logike da jeste. Ima ljudi koji pričaju o tome, ima ljudi koji kažu da nije, ima ovi, neki su i potvrdili da rade neke testove zbog staklene bašte, šta god, nisam čovjek koji može to da utvrdi, nema aparaturu koji može to da utvrdi, niti mogu da se bavim time, evo, ako slučajno nekim čudom postanem predsednik Srbije, zabranit ću prelet svih aviona preko zemlje, da ti, pošto puno tih što veruju chemtrailse, mogu mirnije da spave. Mnogo ovih malih protesta po Beogradu, zadnjih godinu, dve dana, bilo je mnogo protesta protiv svega i svačega. Čemu služe protesti ako ima dođe 200, 300, 500 ljudi? Ne moram da kažem da sam i sam organizovao takve proteste, znači negde 2008, 2009, 2010. i stvarno najboljih namera i ubeđenja, na koje isto niko nije dolazio, ali sam smatrao da je trebalo protestovati. Mislim da je taj, kako da kažem, ne bih ga nazvao ventilom, stvarno mislim da dosta ljudi koji to pravi iz srca, kakvi god da su oni ljudi, da li su pametni, glupi, ludi, kakvi god, da ih stvarno pravi iz srca. Mislim da je problem razočaranosti u proteste već dugo postoji, da i to što sad i dalje postoji veliki broj protesta, da, evo, godinu dana niko da ne napravi protest, pa da ga napravi neko za godinu dana, neće se ništa promeniti ako nije neka tema kao što je ova, što je bila, koja je pritom dobili medijsku podršku velikih medija, bez obzira što su proamerički, i gde su sigurno uloženi neki novci i organizovani neki ljudi da dođu ili slično, i da je taj protest, znači, ispao malo veći. Ali prosto mora da bude tema. Nažalost, za neke teme za koje jesu bitne i meni jesu bitne, ali ljudi su umorni oko njih, poput Kosova i Metohije, nekih nacionalnih stvari, nema energije za to, nema medija koji će to da podrže i nema sredstava koji će da pomognu organizaciju toga. A 99% tih protesta, što ti kažeš da je bilo 100 protesta, su bili tih nekih, kada kažem, nacionalni, patriotski, rodoljubi. Šta me isto tu zanimljivo, nekada su tu bile neke organizacije desne orijentacije, i desne i leve, orijentacije leve, pre svega pričamo o ovim desnima, koje su vodile te proteste, pa je postojala neka ideologija, pa su ih optuživali za fašizam, nacizam, za sve i svašta. Sad više toga nema, sad su tu uglavnom neke organizacije koje se optužuju, su teoretičari, zavere i sl. Kako se to promenilo za tih 10 godina da su od... Pa dobro, to ono, evo, mislim, direktno sa onim što sam ti rekao ranije, ja kad sam bio mlađi, ove partije koje su postojale, bar je delo, to jest oni su imale određenu ideologiju. Jako se je pokazalo da niko od ljudi koji je vodio te partije nije verovao u tu ideologiju, da je to bila samo pesma koja je trebalo otpevati, pa kome se vidi, ali smo bili motivisani, neko je nacionalistički bio orijentisan, neko socijalistički, pa si poverao ideju, pa si hteo da se angažeš u to. Pa su nekad ljudi verovali u ideju Velike Srbije, pa su pravili te patriotske organizacije,
nisu išli, ja recimo, meni je SRS bio simpatičan, eto, bio sam u zabludi, ali sam bio u 1389, onom nekadašnjem starom, upravo motivisan tim idejama, jer sam hteo aktivnije na ulici da radim, mene ne interesovalo da imam u mesnu zajednicu, da sedim na sastanku i da neko vodi zapisnik i da piše koliko sigurni glasove, koliko velike Srbije je podeljeno, pa smo otišli u tu organizaciju, pa smo imali akcije, proteste, tukli se s policijom, radili nešto. Ove partije danas, koga mogu da motivišu da uđe u tu vrstu, znači, društvenog angažmana? Nikoga. Znači, mogu samo da motivišu ove koji žele da ostvare neku materijalnu dobit. Koga može, kojom ideologijom Vučić može da motiviše nekog da ode da se učlani u SNS jer želi da sprovede nešto, da uradi neku konkretnu stvar? Ili da formira neku organizaciju koja će posredno, indirektno da radi na njegovim ciljevima? Ma nikog. Ili ovakva, ne znam, ovakav DSS, ovakva radikalna stranka, ovakav SPS. To ne može da motiviše nikog. Znači, mladi ljudi koji to gledaju mogu, normalni će se zgaditi, ovi ljigavi će da kaže, ok, ovo je put za mene pravi, vidi ovi kakvi su, ali lepo žive, brate, pa ja mogu, ovo mogu, spravim blesav, nije me sramota. Ovo što kaže, njega je sramota i zbog toga nema tih ovaj pokreti organizacija, pa i ovi nešto što postoje ima tih raznih. Na kraju saznajemo da su u kolaboraciji sa ovim, sa onim. To malo što ima, što se nazivaju tako, predstavljaju tako, imaju imenu, neki patriotizam ili imaju tetovaže, ne znam šta. Ali vidimo da tu nema ničega. Eto, kažem, to je glavna razlika. Najjače kad stave u svom imenu jedinjenje ili sloga. To je nešto što odmah prva stvar koja mi odmah onako pred očima, to je da je ovo došlo cepanjem neke dve ili tri organizacije koje su imale par desetina članova maksimalno. Zbog čega to mora da ima sloga i ujedinjenje u nazivu? Pa ne znam šta ti kažem. Mislim, kažem ti, ja stvarno mislim da i sad ima nekad se skupi mala grupa ljudi iskrenih koji nešto pokuša, ali uvek tu neko i uđe posle ko ne treba. Ne, služba ga poslala, poslao ga Vučić, nego ko ima ambicije, hoće on da bude predsjednik, on se ljudi posveđu oko gluposti, ona standardna fora, gde je pečat. Kažem, ima i dalje stvarno iskrenih ljudi, mnogo manje nego ranije, jer kažem, mnogo manje ideologije uopšte zastupljena u medijima, u nekim pričama, u našoj, prosto ideologije nema više. Sad su youtuberi, influenceri, koga boli uvo, razumeš, ta priča, neki političar od ove omladine. Mi smo to gledali, pratili, bar mi tako deluje, jer smo imali šta i da čujemo, sad više nema šta da čuješ ovog, hoće se besio Luster, napad... Ne, bilo je mnogo zanimljivije, čak suđenje iz Haga, to su gledali svi, ono, uspjeli noću. Imao si političke debate, imao si parlament, prenošći je bio, da gledaš različite partije, znači mogu si nekako da formiraš neko političko mišljenje na osnovu nečega, na osnovu čega ćeš sad da formiraš. I sad imamo tu bizarnu situaciju da su ove proteste poveli, znači, organizacije koje su na budžetu. Spolja. Jako kažem, tema, ja, pravda je prenosila proteste, znači ovo kad kažem, ne kažem, nisam jednim prstom svojim uradio bilo šta protiv tih protesta. Preneli smo sva dešavanja, nismo ih prećutali, stavili slike, snimke, gde su napadnuti i slično, ali kažem, imamo situaciju da neko ko je ipak plaćen, je pokrenuo to, onda je gomila ljudi iskrenih došla tu zato što je cilj dobar. Imali smo one odlične proteste prošle godine kad su hteli ponovo da nas zaključuju, gde su ljudi sami izašli. Jako informer pisao i tada Đilasovi protesti i Đilasa i Mlađa Đorđevića, ne znam koga su povezivali tada da je vođao, jako su spontano izbili protesti. Pa posle šta se dešavalo, dešavalo se nebitno. Znači, oko cilja. Ali, kažem, mislim da vrlo teško sada neka omladina može da se organizuje na osnovu tih nekih ubeđenja i ideologije. Iako, kažem, možda, iako, mislim, ja sam uvek optimista, verujem da će se nešto pojaviti. Da li moguće da je Vučić još uvek u strahu od tih protesta od 7. jula prošle godine? Jeste, 100%. I da on zbog toga više nikada nijednu meru donao nije? 100% je to. Ne, on 100% vidi se i ovaj sukob, da postoji sukob u kriznom štabu. Čak je u jednom trenutku i ovaj doktor Kon krenuo na Novo S i da napada vladu i da političare kako ih ne slušaju ili slično. Mislim, jasno je da mi nemamo šta god sad uveli su ovo posle 8, mislim, ovo je glupo živa. Više niko i ne poštuje, to je 3-4 dana, pošto ja ide, krećem se, ulazim, 3-4 dana su tražili te potvrde, to više niko ne traži, možeš sediš gde hoćeš da radiš šta hoćeš. Radi reda ti pitaju ili imaš, imam, i ne traži ti da vidi ili slično.
da definitivno, i to je možda jedna od pozitivnih strana njegovih koje moram da kažem, neke ga hvale što gradi autoputeve, ja ne mogu pošto ukrade mnogo para i zadrži mnogo Srbiju na autoputima, ali eto mogu da ga pohvalim da ali bar... Tragedija je što on je 10 godina na vlasti i prethodna vlast, oni su bili 12 godina, ono, znam da je ono vjerojatno pogotovo od mene, ali on je zaista što se tiče toga, svesan sam to da je tu ukradeno mnogo, ali je zaista dosta i urađeno. Ali po meni ne, brate, jer sve urađeno je kredit, a pritom je ukradeno mnogo. Znam, to ne mogu, ja ne mogu to da pohvalim. Ja ne mogu, ne mogu da pohvalim. Što neće poveže Srbiju sa Crnom Gorom, što tamo nije potpisan deonica od Požege do Boljara, to ne mogu da pohvalim. Na što vamo se s druge strane do Prištine odmah, tu se skače ili ovo Kruševac, Čačak, autoput. Ali što se tiče toga da je urađeno mnogo više nego za vreme prethodnih, jeste. Jeste, ali kako na osnovu kredita, pod nepovoljnim uslovima, iako oni tvrde su mnogo povoljni, zadužili su zemlju, a pritom su oni od tih kredita, vrata, uzeli ko zna koji procenat. I to ne može, mislim, ne može to da pohvališ. To da. To... I ne mogu pohvališ, rekao sam ti, evo... asfalt da urade ona dva tunela. Daj mi da stavim ovaj tvoj stan. Znaš to? A? Kako? Znaš to? Znam, pa su gulili se. Ali evo, mislim, evo, dao sam primjer i prošli put. I pretpostavljam, jel živiš u stanu, vlasnik si stan ili kući? Kući. Daj mi da stavim tvoju kuću pod hipoteku i kupit ću ti šta god hoćeš. Uzet ću i sebi. I ti mi kaže, hvala ti Igor, evo, kupio si mi super auto. A ja ću da uzmem, ne znam, na primjer 50.000 evra, kupit ću ti auto za 30 i ja ću da ukradem 20. I kad dođu da ti uzmu kuću, ja ću kažem, ali imao si auto, šta sad hoćeš? E, to je Vučićev gradnje puteva. Ili gradnje bilo čega. Evo sad, nacionalni stadion od 257 miliona evra. Stadion Juventusa 90, Bešiktaša 80 i nešto miliona evra. Ovo je na Bosforu, ovo u Surčinu. Kad se setim da je Telekom dao 200 miliona... Za Koperniku. Za Koperniku, to sa stadionom i nije loše. Ovo, pošto su za 200 miliona kupili kablovsku mrežu Koperniku, sa koja pitanje šta od toga je vredelo. Tako da to stadion će bar da ostane, jako je naravno suludo. Koliko bi mi mogli onda tražimo za Helmcast i Slavija Info? Pa ja nisam vlasnik Helmcasta, ti za Slaviju ne znam. Pa dobro, ali ako su dali za Koperniku 200 miliona. Ja znam da su oni, pošto nisu imali nikakvu mrežu, išli, ja nisam ni znao, po Srbiji postoje kao mali kablovski distributeri, na primjer, 5 sela pokrivaju. I on su oni pod pretnjama i pritiskom otkupljivali sve da bi imali što više korisnika. I ne znam koliko njih su natrili da im prodaju, pritom nisu uopšte plaćali pošteno. Gledali su što više da bi imali para da kupe ove televizije koje su kupili na kraju B92 i prvo. To je tek teška prevara. Ali eto. Da li on uspeo medijski da zatvori tu priču ili mu je to ipak curi? Pa ja mislim da je najveći njegov problem su internet, društvene mreže i te stvari. I ove alternativni portali i alternativni mediji. Mislim da sve više ljudi koji shvata da istina nije tamo gde bi trebala da bude u medijima, ovim velikim medijima, da se okreće alternativnim traženjem informacije, međutim, s druge strane, mnogo dezinformacija se isto pojavljuje. Ja gledam i sad i oko je pandemije, šta ljudi objavljuju, ali oko raznih stvari, pojavljuje se mnogo gluposti, tako da je teško filtrirati, mislim, i meni što se bavi medijima, pa nekad proveravam informaciju da vidim šta je jako teško, ali njemu je tu problem. On ne može da sakrije te stvari. Možda, recimo, njemu Nova S ne bi bila toliko veliki problem kad objavi, ne znam, da je neki njegov funkcioner napravio nešto ili neku njegovu suludu izjavu ili neka priča, ali ima problem što će se Nova S, ne znam, da to preuzme i Pravda i Srbin Info i Slavija Infoportal i neki drugi portali, ljudi će da iskopiraju vest na Facebook pa će da dele i onda ljudi ne kapiraju da je to sve, a tačna informacija, nego će da vide šta se dešava, recimo oni, i on tu ne može da zatvori priču. Ne može da zatvori da se ne pojavi prava slika sa protestom, ono što sam rekao. Tačno se vidi, ja sam pratio taj dan njegove medije sve. Prva polovina dana svi objavljuju lažne slike, prave slike koje nemaju veze s protestom, neke margine, par ljudi. Od pola dana kad su videli da je sprdnja svugde, da se smeje cela Srbija tome što su objavili, okreću priču i pokušavaju na drugi način da peru. Znači on tu ima problem i on prosto je taka situacija da niko više ne može da tu medijsku sferu zatvori totalno i što više, a sad sve više ljudi ima telefone, sve teže će mu biti da kontroliše situaciju. Kažem, njemu mediji u ovom trenutku koliko služe za obmanjivanje ljudi, toliko mu služe za krađu para. To su zlatne koke SNS.
Kako je moguće da čovjek koji uspeo zatvori sve nacionalne frekvencije, sve lokalne i to, da ne može ove internet medije? Pa nemoguće. Prosto je nemoguće, on zna da je to nemoguće, zato se neće. Neke je zatvorio koje je smatrao da su ga rizikovali, platio ih da više nema politike na njima. Možda će jednog dana dođi do tebe i kaže, evo sad imaš toliko i toliko. Da me udari kovertom po glavi. Izvoli, da, kovertom po glavi ili da ti zapreni, ko zna, da ti zapreti, da ti podmetne kilo kokaina, ne znam šta. I da te završi problem, ili da naći nekog tvog, brate, da mu napravi problem, pa će ti reći, ako hoćeš, spasi ga, brate, ako nećeš, ko ti šiš. Ali, on zna, zato što sa 50 evra možeš pokreneš portal. Mislim, ko zna da ga napravi, ne treba ni 50 evra. Imaš besplatni hosting, pa da kreneš, pa dok kreni to. Za ovu YouTube produkciju malo više treba para. Hvala, ko će da improvizuješ sa jednom kamerom, ko što radi, neki sedi gost, stavio kameru, snima ga, to ti treba, može i dobar telefon ako imaš. Ne treba ti ni kamera. Tako da on to ne može da zatvori. Može da kupi, mislim, ne može, ali teoretski može i da kupi sve sad produkcije koje postoje, otvorit će se još 10 na to mesto. Jedva čeka. Kaže, super, otvorio se prostor. I njemu je, mislim, kaže... Koliko to njega nervira? Da li ga u stvari to nervira? Mislim da sve što ima velike preglede, a negativno za njega, da ga nervira. Mislim da, znajući, pa ne znam, ali znajući da je on kakav je ludak, on vjerojatno je rekao, na primjer, sve što je videlo više od 50.000 ljudi, a gde su me pljuvali, pošaljite mi da vidim. Na primjer, da je odredio neki limit koji ga ugrožao. Eto, ja tako, ne možem sad da pogledam svaku emisiju koja je bila, ne znam, i kod tebe, i kod nas, i na Srbin Info, i ne znam s koga sam zaboravio, koja postoji, TV Tajin, ima još par produkcija, sad evo ne mogu da se setim, ali da odredio neki limit, nebitno, ako ima emisija toliko i toliko pregleda, pošaljite mi da vidim o čemu se radi. Kada pljuvi, mislim da ga optereći sigurno i nervira. Ja vidim, recimo, evo sad zanimljivo na Helmcastu, mi do sad nismo imali slučaj, skoro smo prešli 100.000 pretplatnika. I odjedno su nam se pojavili ovi SNS botovi. Mi ranije nismo imali te situacije, znači nije bilo... Bilo je ljudi koji onako brane Vučića ili određene neke poteze, onako normalni, umereni, pristojni. A sad imamo ih sve više, ono, organizovano, vidi se. To se vidi kao jedan idu komentari naših običajnih čitaoca, gledalaca koji ne vole Vučića, i onda odjedno 10 komentara pozitivnih za Vučića protiv nas. A plus, i ovi malo su postali nervozni, vulgarniji su u zadnje vreme. Ima i tih vulgarnih, što ranije nismo imali slučaj. Možda su im to posljednjih dana i na radnim mestima. Ne kažem da smo upali u oči Vučiću, nego tim ljudima nekim koji se bave tim internet dešavanjima, pa su do sad nisu prosto ostavili komentare na... Mislim da ima još neko ko se bavi time osim njega lično? Ne, ima ljude, mislim, internet tim koji gleda i sad ono, ne znam, da li ga Slavija Info ugrožava ili ga ne ugrožava. Verujem da oni to statistički postoje određene kriterijume pregleda ili slično. Kaže, nama se to skoro desilo kad smo prešli 100.000 pregleda, ranije imali smo vrlo, vrlo retko možda izborne kampanje kad su bili tada da dolaze, ali ovako sad da dolaze, ali možda ima, oni su već u kampanji uveliko, možda se već spremaju, možda je povezano s tim, pa se poklepalo samo sa brojem pretplatnika. Ali sad da on baš svako gleda, to ne. Ja sam čuo drugačiju priču sada, da on ima 9 televizora, gde gleda sebe, od čovjeka koji mi tvrdi da je bio prisutan tome, i otvorio je 5 laptop računara gde su njegovi, gde su ljudi koji pričaju protiv njega, i sve to u isto vreme. Čak i da lično kuca komentare, ostavlja lajkove, dislajkove i slično. Ne znam, meni onako... Jedan političar, da prati, da gleda... danas opoziciju, i nekada je bio jako blizak sa Aleksandrom Vučićem. Da, znam i o kome pričaju meni to sa televizorima i slično, ali... Da, čak i svađu s televizorima. Da baš sad ostavlja komentari, ne znam, mislim da ne, ali ajde. Možda, ne, mislim, čovjek nije normalan, definitivno ne bi mi iznenadilo, onako. To bi samo značilo da je ta dijagnoza otišla dalje. Još to je pre 5-6 godina. Jer kažem, verujem, mislim, ne verujem da može da postigne. Znaš, postoji onaj press clipping koji ti dostave sve sažvakano. Gde si prozvan i gde... Što ne bi mogao postigne? Koja su zaduženja predsednika koje treba da obavi? Pa ima čovjek, brate, puno dece, ima više žena, ljubavnica, da bar se tako priča, dok uzme pare od svih koji treba da donesu, dok popije tu flašu vina od 2000 evra danas, mislim, prođi dan. Rekli ste ljubavnica u ženskom rodu. Pa, šta god. Mislim, dobro, ima i ovih voditelja neki s kojima ga povezuju,
Ali, ovaj, meni ta simpatična priča, ja njega znam od ranije dok je bio opozicioni političar i ovaj, mislim da stvarno nije bio devijantan, ali možda se sad iskrivio. Vlast menja ljude, kažu tako. Naravno. Igore, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala tebi što si me pozvao. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio Igor Marinković. Do sledećeg viđenja, svako dobro.